Эй, Родин. Ай. Алло. Друже мой. Има, Родин мой. Ти заборавио на мене? Па нисам, ево, покушавам да ријешимо ове обавезе вамо, па то одмах чим ријешимо, ја завршавам. А? Није до мене, није до нас. Шта је проблем? Проблем неки или? Па проблем је за банка да ријеши... ...да је дио своје, знамеш? Није до нас. Ne samo da znam, da li se računa na to ili ne, razumiješ? Pa, računat ćeš sigurno, ali sad da li ćete uspjeti, pošto mi ne radimo ova 2-3 dana, to mi je problem. Šta ne radite? Ne radi se četvrtak, petak. Gdje? Ovo u Crnoj Gori jebi. Što? Pa dan državnost. Jebo vas bo. Kad smo se otarasili od vas, znaš, sjećaš se, to je to onda. Aha, pa slavite to. Kad smo odahnuli, ono rekao, kažeš, nema nama tereta. Nema nam bremena za naše razvitke, Evo, gradnje ljudi na tome, pa ću ti ja javiti, vrati moj. Dobro, znači, ali ako danas ne bude, to ne može, sutra mi prekšta se ne radi, tako? Pa sigurno danas, ako ne završimo do ponedjeljka, nema neke mogućnosti. Da. Ne, samo da bi znao da se ovdje postavi, ne razumiješ kako treba. Postavi se ti, bolje rimi ti tamo ponedjeljak, utorak, nego... Sada nešto. Znaš kako ti ono bilo i onda smo ono, mislim, nije do nas, evo, sve radimo na tome da ovdje to s naše strane i mi smo sve završili, sve što je bilo neophodno. A šta oni drkaju pička i mati? Pa joj, to je bravo, pa znaš kako ti je, cenat kad mu je jedan sekund, on je zadovoljan na njegovom, a ne kad skine to. Ej jebote, bolj reki. Ej. Dobro druži, samo da znam, okej. Tako da, čujemo se. Ćao.